čestitam budućim roditeljima, vidimo koliko ste uzbuđeni. Kome ste prvo saopštili da ćete postati roditelji? Kome smo prvo saopštili? Pa porodici. Ja sam prvo mami, Dejanu, tati, sestri, mislim ono porodica naravno sve. I onda sa mojim najbližim prijateljima saopštio, koji su naravno čuvali tu tajnu, koji su i ovde i s kojima ja jednostavno, s kojima se družim i privatno i došli su mi ovde i drago mi što ti prijatelji su jednostavno na koje mogu da se oslovim ceo život. I kad mi je teško, i kad mi je lepo, i kad pijemo, i kad plačemo, i kad je tužno, uvek smo tu jedni za druge i drago mi je što su oni ovde, baš svi ti, tako da oni su bili i kad je sve počelo i da mi daju podršku i tu su i tako da, eto. I kako su reagovali? Čija je bila reakcija, da kažemo onako iznajmljava? Svi su bili oduševljeni, svi su bili srećni, ne znam šta da kažem. A zašto ste hteli da sakrijete sve do danas? Pa zbog iznenađenja, to je najbitnije bilo. Pa je manje više iznenađenje. Nego nismo prvo hteli dok nismo radili, naravno, testove koji sve postoje. Radili smo i te genske testove i sve to, sve kako treba po protokolu. Po meni što treba danas svaki roditelj da radi koji, jer opet drugačije je vreme bilo pre nekoliko godina, sad je drugačije i onda jednostavno treba svako to da odradi. Ja mislim da je to stvarno pošteno prema tom detetu koje se nosi 9 meseci, da jednostavno treba da se sve, ali mi smo znali, eto, pre i skoro 3 nedelje već koji je pol, to jest ne mi, nego Dejan je znao, Dejan je pročitao samo mail, mi nismo znali i Jovana. Ali niste očekivali da je dečak? Ali Dejan nije teo Jovani da kaže, ja sam rekao, reci Jovani, da, i onda su oni znali, oni su, Dejan je organizovao što se tiče boja, svega, on išao tamo da kaže koja je boja, koji je pol, jer mi pojma... Glavni organizator Dejan. Glavni, živcem mi je pokidao juče do maksimuma, ovaj rade do 7, on je otišao pola 8 tamo, pokidao mi živce, ne javlja se Beograda, radim, imam intervjue, hajp, ludilo, ovo, ono, pa ja kažem, druže, šta je opakao, iskida mi sve živce moguće. Kao i uvek. Standardno, da, to Dejan ko Dejan, uvek, ništa lagan, uvek kao, kad on treba, kad ga desiti, radi, brate, ne mogu šta sad kao ono, znaš, eto, i uvek tako. Ali zato će mali biti blizanac i bit će posle mene još neko. Ja sam rekao samo da nije blizanac. Dejan ide iz krajnosti u krajnost. Voli, ne voli, raskine, spava 4 dana. Padne školu, padne taj razred, do kraja bude odličan. Tu niko ne radi, samo on. Ja kažem, sve s blizanac, sve to kad ono, evo ga, opa, mali blizanac. Kako ćeš reagovati kad dođe još jedan blizanac Dragoviću? A to ću ja po mom vojničkom stavu, rad, red, disciplina, nema tu odustanje kod mene, pa i ono je počelo tako. Došlo mekano, tvrdo, nema sad to. Volim ja to, kod mene to... Tamara, da li ste smislili ime za bebu? Ja, da. Hoćete da otkrijete ili... Ne bih sad. Pa može, što, mislim, odmah smo se mi dogovorili da je muško i žensko. Nismo još sigurni, ali... Pa nije, mislim ja, pa nemam, ja za muško nemam opciju. Ja imam za muško, da. Mislim, sigurno sam, ali nisam objavljivala sad. Ja za žensko imam, da je bilo žensko, bila bi Dejana. Šalim se naravno, tamo posla, kao naš, ono, šalim se. Ne, ja da je žensko, iako bude žensko, moja ćerka će se zvati Kijara. To sam ja rekao i to će biti žensko ime, naravno. Evo je Mamara, dođi vamo, Mamara. A Tamara je dala Da. Nećeš, Tamara, da nam otkriješ? Ne bih još, mislim, saznaće se svakako u budućem. Kakva je Tamara kao trudnica? Da li je razmažena? Da li je sve želje ispunjavaš? Da li je zahtevna? Ja sam rekao ovako, kad si ovakva, svake godine ti pravim dete. Znači, nit mučnine, nit glavobolje, nit čuda. Znači, mirna, leži, spava, čuda, nit ništa. Ja kažem, ako si ovakva svake godine dete, ja sam rekao što više dece imam. Ja bi 1, 3, 4, 5, da, Bog svega, samo da ima, ali eto, ja bih volao da imam, naravno, ako eto, 2 sina, 2 ćerke ili 3 ćerke. Tamara, se slažeš? Pa da, definitivno. Ja bih volao, naravno, ja bih volao baš ono da imam, ne znam, nekako ono, mladi smo, ja ne znam, mlad sam, volim život, mi smo onako da kažem, ajde, do duše lepi, volio bi da nam deca budu lepa, da, volio bi da nam deca budu lepa, da imam tu neku komunikaciju sa njima, ali ja volim malo taj, što se kaže, old school. Kako sam ja odrastao s mojom babom, mamom i to sve taj neki vibe, ja to želim na moju decu da prenesem. I to neko, kako sam ja odrastao, želim to, ne sad ono sediš na telefonu za ručkom i to sve, nema toga. I ja jednostavno hoću neki drugačiji, ono mislim što je normalno, pre je bilo, mislim što je po meni normalno, da to prenesem na svoju decu. Od rada, od borbe, od svega, opet život je surov. Moraš biti, sve ne može razmaženost biti, moraš jednostavno da osetiš i rad, i ustajanje, i da imaš disciplinu i rad neki po meni, to svako treba. Telefone i to sve, nedelja, dan za porodicu. Ručak, televizor, filmovi, šetnja, priča, jednostavno mora ta komunikacija sa decom. Pa da, jednostavno, ja sam takav i kod mene to mora tako.
Kaži mi, da li se ti plašiš? Ja se izvinjavam samo da se ona plaši, ja se ne plašim. Ja sam ispunio svoje da mi se ona ne prehvata. Ti skoči u vodu, ti se plivaš u ledu, pokaži Instagram. Tamara, da li se ti malo pribojavaš svega što dolazi ili si spremna? Da li čitaš po društvenim mrežama, po internetu, da li se edukuješ ili imaš od koga da učiš? Pa iskreno ne, mislim sve dok imam Davida pored sebe. Tako, to sam čekao da ga osjećam se sigurno i onda drago mi zbog toga. Da li si odlučila da će to biti prirodnim putem ili carskim rezom i da li će možda David da prisustvuje porođaju? Pa nisam još odlučila, mislim da ima vremena za to, mislim bit će sve kako treba. Pa ja kad je najbolje po meni da se konsultujem sa najboljim stručnjacima. Šta oni savjetuju, pregledi, čuda, šta je najbolje za mladu osobu, za dalje rađanje, za sve to, ja prepuštam njima. Ako kažu carski rez, brzo oporavak, gde, šta, kako, prirodnim putem, šta nam kažu, ja ću to tako jednostavno. Volim danas da to sve ide svojim tokom, sa pravim ljudima i onda tako mi onda, mnogo mi je lakše nego da idem na divlje, sad ću ja ovo, neću mi, inače sve u dogovoru radimo. Da li kući, da li ručak, da li idem negde, da li šta god da radim, mi se dogovorimo. Može to, ne, ovo, jednostavno, nisam sad ja ono kao muškarč, kao ja idem tamo kao ti, ko ja sam kao balkanski, onaj Srben. Ne, to ne volim, ja volim u dogovoru sve, mislim da to meni onako neki chill. A da li imaš želju da prisustvuješ porođaju? A ja ne želim. Ja želim da znam kada će to biti, da ja sa mojim prijateljima, sa muzikom, sa tamburašima, sa trubačima, sa da kažemo ono što će sad biti jun, bit će toplo i želim da to sve da prenese, da ja taj osjećaj da kažem to sad da krene, sve da puca muzika, sve to, ja ću naravno ići po nju, ali jednostavno želim tu da sam sa mojim prijateljima, ona će držati najveće blago naše na svetu. Ja želim tu da s mojim prijateljima, kad ona meni javi, da ja jednostavno sam tu i da ja mogu da se razveselim sa mojom i njenom porodicom i da to bude... Kako ćete biti kao roditelji? Šta mislite? Ko će to biti strog, a ko će biti popustljiv? Pa s obzirom da je muškarac, zna se da majke su prema muškarcima malo laganije. Znamo prema Dejanu to kakva je mama. Pile mami. On je uvek mali, ima 30 godina. Dobro, gde je mali, gde je mali. Nemam se, sinoć je došao kod nas kući, mama ga je pokrivala. Nunala ga, ljubite mama. Došao kod mame da prespava. I jednostavno, ja mislim će ona biti malo popustljivija, ali opet ja volim to. Nekako, ja sam odrastao tako da sam navikao, igrao sam i fudbal, da kažeš profesionalno i borio sve to. Taj neki rad mora da osjeti svaki muškarac. Danas sutra neće biti nas, neće biti neko da ti pomogne. Možda ću ja ostati bez svega, neću moći da mu pomognem. Mora da osjeti taj rad, tu neku želju i tu ambiciju da ima da uspe, da ima neki svoj cilj da teži ka tome. To je prvo od malena kad krene, od spremanja knjiga, kreveta, pa trening, pa ustajanje kad treba, sve to onda škola, sve to jednostavno ide. Biće red, rad, disciplina. Pa mora to, sve okej, ali ono što kod mene što se tiče, to su mene treneri naučili. Znate, kaže oni, možeš sve i ne možeš ništa, na vama je. Bukvalno ću ja tako s detetom. Možeš sve i ne možeš ništa. Koju osobinu Dejanovu bi volao da tvoj sin bude? Da bude pametan. Da, pametan. Pametan, da, definitivno. Dejan da bude pametan. Evo, inače Dejan je upisao za IT i veštačku inteligenciju zbog mene. Jer sam mu ja rekao pre, kada je izašao iz reality, ja sam mu rekao, moraš da upišeš taj fakultet, to i to. Strašno si pametan, za to voliš da istražuješ, naučnik si. Ne, ja ne mogu, znaš ti što je to, ajde, okej, razumem ga, ispretumbalo mu svega u glavi i bili smo pričali kod mene sve, svašta, ja mu kažem, ajde, ne mogu, to treba ovo. Ja kažem, da, treba, ali ti si pametan, ti to voliš i ti ćeš iščačkati šta je to. I posle nekih nedelju dana on šalje meni upisao, to je sve zbog mene i kod vas, zbog mene, ovo što jeste, zbog mene. Koju osobinu ne bi voleo da ima? Ne bi voleo da je to kao Dejan malo samoživ. Dejan je, da, Dejan, ne da kažem samoživ, nego Dejan je to previše onako... Dobar dan, dragi gledalci, večeras moram ja da se priključim. Da, slušaj, ne, znaš kako, Dejana kad zoveš je on uvek u pravu. Ti kad kažeš, gde si bio tamo, i on odmah ima odbrane, ne, ja nisam mogu, ovo, ne znam, kaže, nisam stigo, radio sam sve to, ajde, možda sam, nego on odmah, tebe napada, što nije otišao? Zato što jedan blizanac je bio, drugi nije. Aha, upravo. Vidjet ćeš, sad je to u kući, sad ćeš vidjeti. Upravo blizanci što ja kažem, pa kao. Tamara, da li već unapred gledaš kako ćeš da središ dečiju sobu, da kupujete stvarčice ili čekaš da to sve bude? Jao, da, ja sam isplanirala sve, znači boje, definitivno, već sve imam spremno. To je najjače sve. Isplanirala boje, kada se pravilo ovde, hoću ove boje, pa prvo je bila plava, roze, bela, palma, šuma, balon bež, balon beo,
Koliko je boja samo Sve bilo? želje tvoje ispunjene, ne sve Da, ja Jesi sam očekivala ovako prezadovoljna. iskreno? Ovako divno nikako. Da li jesi očekivao da će Mile ovako da uradi? Ja sam oduševljena. Mile legenda. Mile legenda. Mile ispod toga, što vi zamislite, on ostvari bolje. To nema nigde. Znači, Mile Glavni je... organizator je bio Dejan. Jeste očekivali da će Glavni se bre, dobro bez mene snaći ništa u- Ne, od ovoga ne bi ovako, bilo. Dejan je bio sve to, mama, Mile, ja se izvinjavam, okrenuo sam kameru, ali sve to, mama, Dejan, Mile, čuda. Pile, Čekaj, Marijana je duvala 400 balona. 400 balona je Marijana naduvala. Svi su se pogodili. Obriši usta. Šalim se. Idemo! Kod vas je uvijek veselo i zabavno. Ostaje Slušajte, ovo moram da kažem ovo. Ja sam rekao svima da dođu u 12. Da. 12 sati ja kući u stanu, Dejan kući kad Dejan zove. Mi smo bili ovde na vreme. Kaže Dejan, mi smo najluđa porodica. Svima rekli u 12, ono 12:15, nikog nema tamo. Gosti dolaze, a mi u putu, da, pa to nema, kao mi došli na kafu, oni nisu kući. A naši su, lagani smo. Ostavljamo vas da uživate. Stani, ne možeš da ostaviš. Moram da otmem ovaj mikrofon, zato što dolazi pravo pitanje za gledalce sa Hype televizije. Da li očekuješ da sin uđe u reality? Oh no! Doviđenja, prijatno lajkujte i subscribeujte se. Poz! Ovo je drugi. Ovo je drugi.